negde danas 29. mart, kraj marta, došao sam s kumom ovde, posle dužeg vremena da pecamo zajedno. Kum je došao iz Nemačke, arbeiten. Inače, bilo je petoroša prepodne i svi su se pokupili i otišli, izgleda da riba ne radi uopšte. I trenutno je cool atmosfera, nema žive duše, matane, samo šetači. I kum koji prevezuje, podvezuje i hrani kao lud. Hraniš kao lud, kume, a? Imamo prezle, imamo tuborg i imamo kvas. Welcome to Serbia.